Čak je mnogo lepa ribara ovdje. No. Wait. Dobro večer. Dobro večer. Poštovanje, može vaša voda. Evo ga. Vuče. Molim. Naočare tek kad ste naišli na mene. Pa dioptrijski su. A zato, da me bolje vidite. Tako je. Kažite mi nešto da alkohol. Ništa, ja okulim samo. Samo kule. Samo kulen. Ajde, upravite aparatu par sekundi. Može. Ajde, podrug. Može. Kad je bio samo kule. Samo kulen. Evo ga Vuče. Hvala puno, srećno u radu dalje i sve najljepše. Hvala vam, također. Da nas češće zaustavlja ovako lepe policajke. Vidimo se.